Dobrodošli u moj novi video. Kao što i sam naslov kaže, u ovom videu ću da pokušam da popravim ovaj monitor Benku sa oznakom BL2700HT. Problem koji ovaj monitor ima je taj što se pri paljenju monitora čuje onaj piskavi zvuk kao da su mu stradali kondenzatori i slika dođe bukvalno na jedan trenutak i onda nestane. Čak i ako se menjaju ulazi za monitor, isto se to desi i počne onako blago da treperi i vrlo brzo nestane slika. Ja mislim da je za manje od sekunde monitor izgubi sliku. I kad izgubi sliku, konstantno se čuje ono kao onaj piskavi zvuk neispravnih kondenzatora, tako da ja sumnjam da je tu, što se tiče napojnog dela na napojnoj ploči, da su par kondenzatora crkla, odnosno da su verovatno naduvena, i onda ću sada da pokušam to da popravim. Ja sam se raspitao na vreme koje kondenzatori su u napojnom delu ovog monitora, i kondenzatori koji su u samom ekranu su negde 35 V i oko 330 mikrofarada. Takve kondenzatore ja nisam mogao da nađem, ali sam također se raspitao kod ljudi koji se bave popravkama monitora da može da se ubaci bez problema i kondenzator od 50 V na 330 mikrofarada, koje sam uspeo da nađem, i kupio sam jedno 4-5 komada da mi se nađu, mada sam video da u ovom monitoru konkretno idu dva takva kondenzatora. Evo sad uživo gledate popravku bez ikakvog editovanja. Ovo je sve u realnom vremenu prikazano koliko mi vremena treba da otvorim monitor. Malo treba da se vodi računa pri rasklapanju ove plastike. Ja za to koristim jednu trzalicu od električne gitare staru i uz pomoć ovog ravnog šrafcigera malo ovako napnem prstima i malo sa šrafcigerom, i ta se plastika relativno lako odvaja. Treba naravno malo strpljenja, ko to nije radio možda nema iskustva, ali samo polako idite da ne bi oštetili plastiku. Malo napnete, držite palac između, pa još malo napnete, i dok krene prva strana, posle to ide lako. Treba se malo snaći, nije uvek sve prosto. Evo vidite kako ona to drži i kako pucketa prilikom otvaranja. Najkritičnije su ove ćoške, tu morate da malo više povedete računa oko ćoški, da ne bi oštetili plastiku, jer bitno je kad ga vratite da se to ne vidi da je to šrafcigerom nešto zapinjeno i da ostanu ona mala oštećenja na plastici. Ja to relativno uspešno obavljam i sada ćemo da vidimo prilikom rasklapanja da li sam bio u pravu i da li su to stvarno ti kondenzatori. Nadam se i ja da jesu, ali evo prikazat ću vam sve da ne bi bilo da seko sam video, editovao sam i sad nije to realno vreme. Ovo je sve u realnom vremenu. Kad skinete ovu plastiku, trebate da okrenete ovako monitor i da izvučete ovu drugu plastiku, i sad tu ima oni dugmići što idu na ovom plastičnom kućištu, oni su sa ovim kablom tu prikačeni. Morate da otkačite taj flat kabli iz ploče, odlepite ovu, deluje kao izolir, ali nije izolir, neka druga traka koja to drži, izvučite to, sklonite, i sada je sve u ovom, na sredini ovom metalnom delu. Tu je sve. Obično u svim monitorima obično idu dve ploče, jedna napojna i jedna za procesiranje video signala. Ovde može da se vidi da ovaj lim je prilepljen za monitor. Znači nije nigde ni ušrafljen, nego je prilepljen ovim sivim kao trakama. Nisu baš trake, ali su neka lepljiva alufolija koja drži taj deo. Naravno, ja sam otkačio tu još i ovu žabicu da mi ne smeta, i moram da otkačim ovaj deo koji je prikačen za sam ekran, i ima gore još jedan flat kabel koji prenosi video ka ekranu, i njega moramo da isto raskačimo.
Sad ćete to sve vidjeti. To je znači sve otkačeno i evo ga ove flat kabli u gornjem delu, ali prvo ću da skinem ove aluminijumske nalepnice, to jest da ih odlepim. One su sklone cepanju, tako da vodite računa ako se zacepa, krenete sa druge strane da koliko toliko to stane fabrički, jer one se mogu opet zalepiti, imaju taj sloj, da kažem, lepka na sebi koji može isto da se vrati bez problema, da ne bi morali sada da nabavljate drugu traku, pa ću ja to pažljivo da probam da skinem kako bi ga isto tako i vratio nazad posle, nadam se, uspešne popravke. Evo vidite, sad tu zapinje malo, ali dobro, to je isto uspešno odlepljeno. Idemo na treću. Ova treća mi se čini malo suvlja, ali to sve kada se vrati, kada se opet plastike posle vrate, to opet sve stoji na svom mestu, nema to gde je mnogo da se pomeri. Eto vidite, ona se maltene cela iskinula. Na ovom limu skoro da nije ni držala, ali dobro, idemo na sljedeću. I eto, to je to, a da zaboravio sam i ove flat kable da skinem. Samo može da bude malo i nezgodan, neka morate šrafcigerom, ja sam probao prstima, neće, onda moram šrafcigerom to da podignem ovaj crni plastični deo na gore da bi se flat izvukao. Evo ga. I to kad izvučete možete da deo sa elektronikom da skinete i da okrenete. Sad ću da sklonim malo ovaj ekran da mi ne bi smetao. Napojni deo je obično zaštićen kao i ovdje što vidite ovom crnom plastikom, da dođe kao neka tanka plastika koja štiti jednostavno tu elektroniku od dodira sa ostatkom monitora, tako da to ćemo sad skinuti i sad ćemo da skinemo i ovu ploču da vidimo gde su kondenzatori i da li sam bio u pravu što sam sumnjao na taj kondenzator u napojnom krugu koji verovatno služe da peglaju napon. Nisam generalno elektroničar, ovo više radim čisto kada moram kao sada. Ko ne radi ovo, ko nije vičan nekom prostom, da kažem, lemljenju, ne mora da se bavi ovo, može da nađe nekog da mu to odradi, ali ja jednostavno imam te osnovne lemilice i nisam hteo da gubim vreme da nosim to u servis pa da čekam pa da idem opet da pokupim monitor. Jeftinije mi je bilo da kupim par kondenzatora i da probam sam da rešim ako mogu, jer generalno ove monitore nije isplativo mnogo popravljati, u zavisnosti naravno koliko će vam neko uzeti za popravku, ali smatram da bi popravka ovog dela trebalo da košta negdje između 10 i 15 eura, jer sve preko toga nije isplativo. A evo ovdje vidite, to su ti kondenzatori o kojima sam pričao i jasno se vidi da su naduvani. Ovi ostali koji su tu isto, mislim na ploči, oni deluju dobro, ima ih još nekoliko i svi ostali mi deluju vizualno ok. Nisu naduveni, nisu ništa, mislim da je problem samo ona prva dva ispred ovog trafoa i oni su jasno naduveni i nadam se da ću njihovom zamenom da ponovo vratim monitor u funkciju. Prešao sam ovamo na drugi sto gde mi je lemilica i sada ću da vam pokažem, evo tu se jasno vidi koji su kondenzatori, 330 mikrofarada, a evo ga i ovaj nov koji isto 330 mikrofarada, samo je na 50 volti i vrlo je bitno da kada kupujete da bude na 105 stepeni radne temperature, da može da podnese, jer bolje je da budu jači nego da budu na nekih 85 stepeni, jer se to opet poprilično greje, to se vidi i po ploči. Vidite da je ona sva nekako malo dobila neku crvenu boju, verovatno su tu temperature malo veće.
i vodite računa da ide ovaj negativni pol kondenzatora, znači mora da bude kao što su postavljen kondenzator kao što su ovi već postojeći na ploči. Sad, samo odlemljivanje, kad zagrejete lemilicu, odlemljivanje ide lako, zagrejte jedan i drugi kraj kondenzatora i polako povlačite kondenzator, evo vidite kako on to polako izlazi, pa ako treba opet malo prvi i drugi i kad ga izvučete, to je to. Sada samo treba nov kondenzator da uzmete i da vratite na to isto mesto, pa ću ja da idem jedan po jedan, čisto da ne bi slučajno se zeznuo sa polaritetom. I vidite kako je jedan kraj ovog kondenzatora duži nego drugi, da bi lakše se ubolo, ali ja sam već lepo odlemio ovo, tako da je on upao bez problema na to mesto. I sada samo treba dodati malo ovog kalaja tu i to zalemiti i nadam se da će to da bude i rešenje problema. Evo, sada dodajem malo kalaj. Naravno, sad nekad morate malo da pritisnete jače da se to rastopi. Evo, opet neće, moram da okrenem ovaj drugi deo. Jer mi je lemilica ova stara, ta je lemilica stara preko 20 godina, tako da, ali radi, tako da vrši posao. Neću da je menjam dokle god je ispravna. I kažem, za lemljenje nisam profesionalac, to ne radim i to radim čisto amaterski za svoje potrebe. Nadam se da ću da uspem lepo to da zalemim. Ploča je relativno kvalitetna, veća, ne mogu tu nešto mnogo da pogrešim, tako da isplati se probati. Mislim da se isplati probati i onda kada to zalemite, potkratite ove krajeve žica. Trebalo je uzeti trebalo je uzeti neke malo bolje sečice koje mogu baš nisko da priđu, jer ove su malo deblje i onda mi ostane veći deo na ploči. Probat ću to još malo da skratim kasnije, samo da zalemim i ovaj drugi kondenzator. Sad, čak i ako ova popravka ne uspe, jednostavno nije mi krivo, nisam mnogo izgubio, ovi kondenzatori su jeftini, platio sam nekih 6 kondenzatora, čini mi se oko 350 dinara. Za 350 dinara ili 3 eura se svakako isplati probati i kažem, dovoljno je da popravim jedan monitor, ja sam već otplatio i svoj trud i vreme i novac koji sam uložio će biti višestruko vraćen. Isto tako sada idemo s ovim drugim kondenzatorom. Evo, skinuo sam ga, mada mi je malo više kalaja tu dole ostalo. Sada isto tako stavljamo njega nazad u ležište. Evo ovdje recimo nije prošao odmah i sad malo ovako zagrejte da on krene da prolazi, pa ovaj drugi pipak isto ubacite u mesto i onda opet zagrejte i njega i ovaj drugi malo dok to krene da prolazi. I kad krene provučite ceo kondenzator na gore. Da legne skroz do kraja. Inače, ovi novi kondenzatori su malo i višlji u odnosu na stare, ali sam gledao prema trafou, otprilike su te visine, neće smetati u daljoj, neće smetati kada se bude ploča vraćala na svoje mesto, jer ne prelaze visinu ostalih delova ploče. Sad to idemo lepo još da dok dolemimo ili dokalajišemo. Dodamo kalaja tu u samom dnu. Tako. Ne treba preterivati. Na neki osjećaj malo dodate čisto da se to pokrije, da to uhvati štampanu ploču. Sad ja obično kad to uradim, ja još malo dogrejem i malo ga samo povučem unazad da eventualno uđe još malo kalaja, da bi taj spoj bio siguran i da mi se ne bi desilo da nisam lepo zalemio kondenzator za sam
za samu ploču, odnosno za ovaj deo gde treba da bude. Evo, to sam pokratio, sad ću malo, kao što kažem, da zagrejem i maču se, samo ću da ga vratim unazad i onda sam siguran da je to zalemljeno. Sad ću to i da uveličim da vidite, kažem opet, nisam ekspert u tome, to radim čisto ponekad, možda jednom u godinu dana da se uhvatim lemilice. Vizuelno mi nije nešto previše bitno, bitno mi je da je to zalemljeno i da to radi što ja mislim da, evo, vidi se po ovoj slici da je korektno, ja mislim, urađeno. Možda ne perfektno, ali sasvim zadovoljavajuće. Može sigurno bolje od ovoga, ali meni je bitno da to radi. I idemo sada na pakovanje svega toga nazad. Postupak je isti, samo obrnutim redosledom. Vratite ploču, zašrafite, stavite onu zaštitnu plastiku, vratite sve što ste raskačili sa monitora, vratite u ove štampane ploče i sada ćemo to da demonstriramo kako ide. Rekao sam, neću da kratim video, sve što ovo vidite nije isečeno ni više od 2-3 sekunde, eventualno eto neko prebacivanje kad sam malo pre izvadio ovaj deo pa preneo na drugi sto, a vreme samo je otprilike to koje sam proveo u skidanju, u prelemljivanju kondenzatora i u vraćanju svega toga nazad. Kada vraćate ovdje je prvo bitno da ovo lepo uđe, da bude kako treba, sve namestite isto i uznemo nazad šrafove jedan po jedan, to sve ušrafimo. Ostavit ću timestampove ovdje na videu, pa ukoliko nekog baš mrzi da gleda ceo postupak, neka samo klikne na sljedeći deo, ali ja to neću da kratim. Niti ću da ubrzavam video, niti ću da kratim. Šta još mogu da kažem u vezi ovog monitora? Ovaj monitor me služio, ja sam ga kupio konkretno kao polovnog, bila je neka akcija, jedan drugar mi je ponudio te monitore, uzeo sam bio jedno od 2-3 komada, čini mi se, i stvarno monitori su mi ok, 27 inča je monitor, ima korektne boje za svoju godinu proizvodnje, služio me perfektno do pre neki dan kada se desilo to što sam opisao na početku videa i jednostavno sam bio u fazonu, pošto sam čuo konkretno te kondenzatore kako pište, bio sam u fazonu što ne bi probao, pa sad ako uspijem da popravim, onda još bolje, ako ne, bacit ću ga svejedno, jer nošenje u neke servise gde bi vam tražili nekih 30-50 eura se stvarno ne isplati, sudeći da su novi monitori ranga 120-130 eura, tako da sam, kažem, bio u tom fazonu, ako uspijem da ga popravim za 4-5 eura, super, ako ne, bacam ga i to je to. Iskreno mislim da će ovo da bude rešenje problema sa ovim monitorom, to ćemo sada i da vidimo. Ako bude, onda ja sam ekstra prošao i savjetujem svakom da ovo proba. Ako čuje neko pištanje, ako mu monitor ne radi posle tog pištanja, zujenja, i ako na trenutak dobije sliku pa se izgubi, to je 99% naznaka da je problem sa tim kondenzatorima koji jednostavno od vremena stradaju. Sreća lako se menjaju, videli ste i sami, zamena je u nekom, ako bi ocenjivao težinu zamene ovih kondenzatora, to bi, na skali od 1 do 10, to bi bila neka, ajde kažemo, 3. Nije baš ono početnički level, morate malo da rasklopite monitore, morate malo da budete vični sa, najosnovniji sa lemilicom, ali ništa specijalno i ništa preteško što opet ne bi mogao svako da uradi. Čak i da nemate lemilicu, možete da je kupite za male pare, i kala isto možete da kupite za male pare, tako i kad bi sve ovo zajedno kupili, ja verujem da vam ne bi prešlo neki 10-15 eura cena sa sve kondenzatorima, a za 10-15 eura se svakako isplati popraviti jedan monitor veličine 27 inča, pritom je kvalitetan, Benku monitori su uvek bili kvalitetni. I sada evo, idemo
nazad da to sve sklopimo i da proverimo ovaj monitor, da vidimo da li je samo ovo bio problem. Sad kažem, ovo je jedna aluminijumska traka i ne drži tu baš nešto najbolje, ali to nije ništa opasno, jer onako ceo ovaj monitor se drži na ovim plastikama. Kad se to sve zatvori i kada se ušrafi ovaj nosač, to nema gde da pisne. Idemo nazad sve da vraćamo kako je bilo, to nemojte da zaboravite, da ne vratite neki kabli, on naravno neće da radi, onda će da se razočarate, a u stvari moguće da je vaša greška. Sada kada vraćate ovu prvu plastiku koju sam skidao, ona može malo da bude, da pravi neke probleme kad se vraća, jer nekad na jednoj strani lako padne, na drugoj neće, jer je se malo povukla, tako vodite malo računa samo kako je stavite ravnomerno sa svih strana, pa onda polako počnete da pritiskate, da to spajate, jer te žabice sad opet treba da uđu i da lepo onako kliknu. To ume da bude malo problematično, sve zavisi. Evo sad ćete da vidite u mom slučaju kako će to da se desi. I vrlo je bitno i da je ovaj ekran već pozicioniran kako treba na ovoj prethodnoj plastici. Znači stavite blago to svuda, da vidite da to svuda pomalo onako upada i krenete od donje strane. I kada ubacite, jer smo prvo skidali od ozgoja, sad idemo kontra. Evo vidite, to samo krcka tako u krug. I sad na kraju to malo teže ide, ali pritisnite slobodno jako i to će da upadne kako treba i bit će ok. Evo vidite sami da je to sve vraćeno kako treba. Još nosač da namontiramo i da ga upalimo na kompjuter da vidimo da li će dati sliku. Ja jesam bio snimio video još pre dok je imao ovaj problem, ali iz nekog razloga mi se taj video izgubio i sam je baš krivo što to nisam pokazao na početku ovog klipa, ali jednostavno, eto, desilo se. Uglavnom, ne bi džabe ovo otvarao da nisam imao problem. Vidjeli ste sami kakvi su ti kondenzatori bili i jesu se čuli, ako mi verujete na reč. Sve kako sam opisao, tako je i bilo. I sada, evo, i sviđa mi se ovaj monitor, je ovaj nosač perfektan, može da se rotira, može i da se okrene da bude kao ona pivot varijanta. Sada idem prvo da ga testiram, a kad ga istestiram onda će da krene malo detaljno brisanje ekrana, jer sam ga dosta ispipao prstima. Jednostavno ne možeš da radiš, da ne ostaviš malo tragova na ekranu, ali to se skida. Povezujemo HDMI kabel, posle napojni kabel i palimo ga. Kompjuter mi je već upaljen i nadam se da ćemo dobiti sliku. Oho, evo ga, upalio se na prvi moment. Samo još da izaberem input da je na HDMI. Ali ja i pre, dok je bio pokvaran već na tom inputu, mi se gubilo i odmah je se čulo to šištanje i evo dobio je sliku. Šištanja nema. Sada ću nakratko da pustim nešto, čisto da vidim evo pustio sam kratko jedan klip. Ne smem duže da puštam zbog zaštite autorskih prava, ali evo jasno se vidi da monitor radi. Ja ću naravno još da ga testiram, obično tu bude kod mene barem 24 časa na testu da bi se uverio da nema nikakve anomalije i da je samo to bio problem. Ovo do malo pre nisam imao i eto vidjeli ste, sa samo nekih 100
20 dinara koliko koštaju ova dva kondenzatora. Ja sam ponovo osvežio ovaj monitor i kao nov je, tako da zapratite, lajkujte za još ovakvih savjeta i primjera i vidimo se u nekom sljedećem videu. Hvala na gledanju.